Vladimir Tomović nije štedeo lepog Miću brutalnim komentarima. Bivši reality učesnik Vladimir Tomović, iako više nije deo zadruge, često se oglašava na svom Instagram profilu i komentariše aktuelne situacije koje se dešavaju na imanju u Šimanovcima. Tomović je izrevoltiran Mićinim ponašanjem u realitiju, tačnije sukobom koji se desio sa Miljanom Popović, gde je lepi Miće iz čista mira pljunuo svoju reality cimerku u lice. Prokomentarisao na žestok način i istakao da se nekad znao red u kući, dok je on bio učesnik zadruge. Čujem da je ovaj mator i bednik neku devojku danas uhvatio za vrat i pljunuo u usta. Nekada se znalo kome je gde mesto u zadruzi. Psa sam oterao na drugi kraj stola. Do moje diskvalifikacije prišao nije kraju stola. Ker poltronski. Napisao je besno Vladimir Tomović. Podsjetimo, Vladimir je diskvalifikovan iz četvrte sezone realitija jer je ucenjivao produkciju. On je imao zakazano ročište koje je odloženo u što je on bio itekako upućen, ali je nastavljao da ucenjuje produkciju i da pravi dramu. Zbog kršenja pravila on je diskvalifikovan.